Ja se zovem Esma Palić. Your husband was Avdo Palić? Tačno je. Ne može to tako. Ja. Možda obi, sve opet se vraćamo, znači on može da pobjegne, uradio, šta je uradio, može da pobjegne i da se krije i da mi ne da ni kosti da nađe. Može, muš, jednostavno, neko je znači. Ja ne znam što. Ne, mene tu, ovaj, pa ne, ne, ma, ne. Mene otruči vas ti. Ja vam znači, kažem. Znači, ja ne mogu da bazi otruči. Nije ovdje. Kako znaš? Ješ tačka, Vilce. Rogan. Nije. Mislim da ne treba govoriti o posljedicama, to je previše i sad bih vas zamolila za pauzu.